Kada vam neko kaže da li razmišljate o proleću ovog 19. januara, sad ovog godišnjeg, možda ste mogli da mu odgovorite do polovine dana, da, da, evo, baš je bilo prolećna temperatura. Međutim, sada u ovoj drugoj polovini dana, kad vas neko pita da li razmišljate o proleću, ne verujem da bi iko pomislio i odgovorio potvrdno. Ono što jeste činjenica da je sve manje, kako koji dan prolazi, sve je manje dana za zimu i sve smo bliži tom, kažu, najlepšem godišnjem dobu. Mada ako mene pitate, ja još ne mogu da se odlučim koje mi je godišnje doba omiljeno. Zašto pominjem proleće? Zato što postoji jedno udruženje koje okuplja umetnike, kreativne ljude, koji se zovu Medvedi. Oni već duže od decenije, ako se ja ne varam, sprovode divne konkurse, rade, podstiču kreativne ljude da se izraze što kreativnije kako bi na lep način dočekali i pozdravili proleće koje nam predstoji. E, baš u sred zime pričamo o tome. Zašto? Zato što su otvorili konkurs za sve, pa ću reći, i reditelje, i scenografe, i grafičke dizajnere, i modne dizajnere, i dizajnere igračaka, i industrijske dizajnere, da se prijave sve kreativne ljude, kreativce, i da vidimo ko će to u čast proleću biti izabran i proglašen najboljim. To je ono što treba da znate za početak, kada je naša priča koju sam započela u pitanju. Prezentacija ovog konkursa biće održana večeras u Deli prostoru, to je ovde u centru grada Niša, manje više u našem komšiluku. Sve počinje od 18 sati, svi ste pozvani, pa ko dođe, dobrodošao. A sve će vam o konkursu objasniti ljudi koji čine ovo umetničko udruženje Medvedi. Sa nama u studiju jedan od članova ovog udruženja i pokretač, može se reći, cele priče, Marko Ulić. Pre svega, dobar dan i dobrodošli. Evo, tačno posle godinu dana mi se ponovo srećemo. Jeste, tačno posle godinu dana. Hvala vama na pozivu da se ponovo vidimo, da i malo ponovo prezentujemo naš projekat Medvedi u čast proleću. Vi ste većinom stvari neki pomenuli o čemu se radi, ali ja bih svakako da kažem da je konkurs otvoren do 1. februara. To je jako bitna stvar. Počeli smo 1. decembra. To je otprilike još 12 dana. Pa da, da. Još 12 dana. Radovi su počeli polako da pristižu. Tako da ćemo videti u periodu našeg odabira i selekcije radova ko će biti izabran, pa ćemo i samim tim napraviti izložbu koja sledi 21. marta, na sam dan početka proleća. Na sam dan početka, kalendarskog početka proleća. Se nadam da će i tada da nam bude prolećeno vreme, kao što je jutro bilo. Pa do sada je, svake godine nas je vreme poslužilo, da kažem, zato što nekako je ta, pomera se ta granica zime, malo dođe ranije, malo dođe kasnije, ali baš na sam dan svake godine nas nekako iznenadi i desi se da bude i lepo vreme. Evo, sad gledamo, vidimo. Gledamo ove kadrove, to je, mislim, od prošle godine. Prošlogodišnje izložbe, jeste. I vidimo da ljudi baš i nisu u nekim zimskim odorama, ali dobro, sve je ovo u nekom zatvorenom prostoru, tako da ne možemo baš po tome da se odredimo. Tema konkursa, kao i svake godine, je medved. Tako je. Da objasnimo zašto, a to je ona stara priča. Da, jeste stara priča, ali ujedno je povezana i sa samom letargijom koja se dešava uopšte i u kulturi i u državi, i sa ljudima konkretno i sa mladima pogotovo. Tako da mi smo taj koncept nekako napravili, povezali da bismo probudili mlade. Ono što jeste suština je sama letargija i buđenje iz te neke letargije. Tako da, to ima veze i sa onim što znamo o medvedima,
ako se oko Sretenja, ako se ne varam, uplaše svoje senke, to znači da proleć ipak neće baš tačno doći 21. marta. Izgleda se ove godine nešto medved ranije probudio. Mislim da ga je malo vreme prevarilo, ali vidjet ćemo, nastavio da spava, vidjet ćemo kada će se probuditi. Nije nam rekao da li se uplašio svoje senke. Da, pa jeste, ove klimatske promjene su zbunile ne samo ljude, nego i životinje. Ovih dana čitam, sad ovo nema veze s konkursom, čitam da su se i neke zmije probudile i da kažu neki da to predskazuje, ne daj Bože, neku katastrofu, ali ljudi koji su mnogo stručniji od svih nas zajedno po tom pitanju kažu da je samo toplo vreme izmamilo sve te gmizavce, što uopšte nije neobično u tom smislu. Kao što nije neobično da grmi usred januara. Pa, ništa nije neobično. Da se vratimo ovom konkursu. Ja sam negde kazala, pozivate sve kreativne ljude. Ko vam se u suštini najčešće javlja? Pa, nema tu ko nam se najčešće. Uglavnom su to neki ilustratori, strip crtači, grafički dizajneri. Imamo i industrijske dizajnere, pomenuli ste ih, imamo i arhitekte, imamo i tekstopisce, jedne godine smo dobili čak i pesmu, ljudi koji prave igrice, programeri. Ne postoji, da kažem, neki određeni broj ljudi koji je viši u nekoj oblasti od neke druge oblasti. Tako da, svi kreativci u principu, i afirmisani naravno, a pogotovo i neafirmisani. Dosta dobijemo radove i nekih novih ljudi koje tek upoznajemo. Prošle godine smo imali priliku da je većina ljudi bila ljudi koji mi ne poznajemo, jer mi kako smo krenuli, mi smo ovaj projekat krenuli tako što smo skupili naše drugare i mi sami kao kreativci i tako smo i pokrenuli ovaj projekat. I to jeste suština ovog projekta, da mi stvaramo tu jednu zajednicu koja je svake godine sve veća i veća. Prošle godine vam se dosta ljudi javilo sa juga Srbije. Jeste, zato smo mi počeli da promovišemo naš projekat širom Srbije i jeste suština da nam se ljudi prijavljuju ne samo iz Beograda, nego iz drugih gradova, Niša, Novog Sada. Naravno, dobijamo mi radove i ljudi koji su u inostranstvu, što je nama neki podstrek i satisfakcija, ali opet nam je suština da mi Srbiju, našu zajednicu probudimo. Postaknemo na kreativnost i na neku aktivnost u stvari. U čemu se sastoji, odnosno šta karakteriše finiš konkursa? Šta, ja sam rekla, biramo najboljeg. Negde ćemo reći... Nije to biramo najbolje. Ne biramo jednog, nego prema kadrovima koje smo malo pre videli, tu je mnogo radova, evo vidjet ćemo ih ponovo. Jeste, bilo je prošle godine 50 radova. Sam galerijski prostor nam određuje koja će ta količina radova biti u godini u kojoj se dešava izložba. Hoće li ove godine biti veći prostor ili isti? Ne, isti je prostor. Znači, Ustanova kulture Parobrod. To je četvrti put po redu da će izložba da se desi u tom prostoru. Jeste, ljudi su već dosta upoznati sa tim prostorom. Tako da, opet zavisi od količine prostora, od formata rada, od broja koje dobijemo, od kvaliteta radova. Znači, nama je opet galerijski prostor odredio da smo mogli da imamo, ali smo imali dosta manjih radova, formata. Znači, imali smo 10x10, 15x15, 20x20. Tako da vidjet ćemo kakvi će biti radovi, kojih će formata biti i to je to. Pa to bi bilo lepo da im kažemo da prave neke manje formate da biste što više njih predstavili na toj izložbi. Nije isključeno, pa naravno. Tako je. Mi volimo da dobijemo i metar puta metar i 2x2. Nije ništa to sporno, ali prosto vidjet ćemo kakvi će radovi da stignu. Koliko ja vidim, mnogo je više, a i ja bih rekla, slikara. Negde se oni najviše prepoznaju u celoj ovoj priči? Ili je to... Imamo. Jedne godine smo, na primjer, imali više ilustratora. Jedne godine smo imali slikare. Jedne godine smo imali više... Mislim, nema pravila što se toga tiče.
volimo da dobijemo i slike. Naravno, nekako je meni taj dodir autora sa posmatračem i umetnikom jako interesantan, da se vidi kako to izgleda, kako to slika, kako je, u kojoj tehnike je urađena ova slika, tako da vidit ćemo šta će da bude ove godine. Za sada neću ništa da otkrivam, ali imamo svega za sada. Imate svega, imate problem. Problem. Šta da izaberete? Da, ja volim taj problem, to je nekako pozitivan problem, što vi kažete, jer kad vi vidite koja količina radova stigne, to vam je znak da ste uspjeli u nečemu. I to je naš cilj, kao što sam i rekao, da nam se što veći broj ljudi javi, da mi pravimo neku našu malu zajednicu, ne malu, sad je već dosta velika, i da pomažemo kroz tu zajednicu i ostvarujemo neke nove saradnje. A da li prihvatate možda neke video sadržaje? Da, sve. Svakakav oblik. Znači, nije bitan format, nije bitan medij. Znači, bitno je samo da se provuče taj medved kao neki motiv. Opet, ne mora i da bude skroz medved kao klasičan medved, da neko nacrta medveda i kaže evo, to je medved. Ali može da bude na neko drugačije viđenje taj medved i taj koncept da se poveže sa radom. Budući da pozivate industrijske dizajnere, dizajnere igračaka i grafičke dizajnere, pretpostavljam da bi bilo dobro pozvati i na izložbu kada se konkurs završi i kada vi selektujete sve ono što ćete prikazati, ljude kojima je takav kadar u stvari i potreban. Neću reći neophodan, ali se njihov rad naslanja na tu kreativnost. Da, pa to jeste suština te naše zajednice. Znači, mi svakako ovom izložbom promovišemo nove umetnike, a na izložbu osim umetnika koji su neafirmisani dolaze i afirmisani, kao što sam i rekao na početku našeg razgovora. Tako da dolaze i ljudi koji su vlasnici dizajn studija, marketinških agencija, ljudi koji se bave industrijskim dizajnom, imaju neke svoje firme i tako mogu i da ostvare neki kontakt sa budućim možda potencijalnim saradnicima. Tako da je to i jeste jedan način našeg unapređenja i te letargije i našeg projekta, ta priča. Smatrate li da ste, evo, za 11 godina, koliko vidim, postoji umetničko... 11. Ovo će biti 11. Ovo je 11. Jeste li do sada uspeli, što se kaže, da dođete do cilja? Jer iz godine u godinu konkurs je nov, praktično. Jeste, raste. Pa, kao što sam i rekao, znači, sam taj hub ljudi koji se stvara je sve veći i veći. Mi nećemo nikada stati na tome. To i nama jeste cilj. Da to bude jedna nepresušni skup ljudi, ideja, kvalitetnih kreativaca koji će se povezivati i nastavljati svoju priču čak i posle nas. Jednog dana ćemo mi prestati verovatno da radimo ovaj projekat. Nećemo imati isti žar kao što smo imali od prvog dana. Ali to i jeste suština, da ima nekoga da nastavi posle nas ovaj projekat i da uvek imamo na nekoga da računamo i da možemo da povezujemo to. Kazali smo da konkurs umetničkog udruženja Medvedi traje do 1. februara. Jeste, do 1. februara. Kako se prijaviti i šta su uslovi konkursa? Sve to imate na stranici www.medvedi.rs, da sad mi ne ulazimo previše u te detalje. Tako je. A ukoliko želite lično da pitate nešto onako diskretno ljude iz ovog udruženja, možete da prošetete do deli prostora ovde u centru Niša večeras od 18 sati, dakle za manje od sat vremena. Biće prezentacija ovog konkursa, pa sve što želite možete da pitate i da konačno kažete ja imam 15 godina, dovoljno sam kreativan i mislim da mogu da se nađu, da ima jedno parče zida i za moje radove tamo na toj izložbi. Da li mogu i osnovci i srednjoškolci? Ne postoji ograničenje. Jedan deo i našeg projekta je, da kažem, te radionice za mlađe uzraste. Tako da ne postoji ograničenje, što se kaže, od 7 do 77. Može, mislim, može i mlađe, naravno, tako da ne postoje granice što se tiče uzrasta. Lepo.
Što se medveda tiče, šta vam je do sada bilo najzanimljivije, budući da je medved tema svih vaših konkursa, šta vam je bilo najzanimljivije onako što pamtite, što vas je nasmijalo ili što vas je baš onako oduševilo? Ima mnogo radova, moram da vam kažem. Evo, baš sam juče pričao sa mojom koleginicom Manjom, koja sad trenutno nije sa nama tu. To su neki radovi koje smo dobijali 2014. i 2015. godine. Ljudi koji su iz nekog udruženja, iz tog tako nekog sličnog huba kao što mi imamo. Dečko je iz Finske, taj njegov rad je bio, znači evo, i do dan danas nismo videli takav rad, takav stil, takav crtež. To je jedan ogroman rad bio, fenomenalan. To je, na primjer, bilo meni interesantno. Imali smo predlog nekog aparata za kafu, na primjer, to je isto bilo jako interesantno. Imali smo jedne godine igricu, to je isto bilo interesantno. Tako da ima mnogo radova koji ja ne mogu da ih nabrojim, ali ne mogu da kažem da je samo jedan postoji. E, to je lepo što sarađujete i sa umetnicima van okvira Srbije, bez obzira što je vama cilj da afirmišete pre svega naše kreativce, jer malo da razmenimo ideje, možda smo baš u toj letargiji pogubljeni u nekim svojim idejama. Jedne godine, izvinite što vas prekidam, jedne godine čak devojka koja je bila učesnica konkursa iz Turske došla baš konkretno na izložbu samo da bi videla kako sve to izgleda i da vidi svoj rad na izložbu, što je nama bilo fenomenalno iskustvo, jer devojka je došla samo zbog toga, nije ona dolazila da bi eto došla. Prosto nam je to bilo neki, nekako nam je lepo bilo, lepo osjećaj. Da. Njen povod je bio to, u stvari ste dobru saradnju napravili kontakt, tako ništa više, pa će se verovatno i uzvratna poseta jednog dana desiti sa ciljem da se promoviše i ta naša umetnost. Dakle, medvedi u čast proleću, pokret koji je i do sada obeležavao početak proleća svakog 21. marta. Na taj dan ove godine uradit će to isto. Otvorit će izložbu radova, najuspešnijih radova koji budu pristigli na konkurs. Konkurs traje još 12 dana, tako da imate vremena, ako već imate nešto završeno, je to kako se šalje i kako se učestvuje na konkursu. Opet ću reći, možete večeras ovde u Nišu lično da pitate, a možete se informisati putem stranice www.medvedi.rs. Marko Ulić je bio naš gost. Marko, mnogo hvala. Hvala vam još jednom na pozivu i evo, pridružujem se vašem pozivu da dođe kogod bude mogao večeras do 18 časova u prostor deli. Ne, mene raduje što je prošle godine zaista dosta radova stiglo iz ovog dela Srbije. I ja baš bih voljela da i ove godine obore rekord, ako ništa više. Jeste, bit će jedna učesnica večeras ove prošlogodišnje naše izložbe. Ona će isto držati malu prezentaciju svojih radova, tako da još jedan povod da se dođe. Lepo. Hvala još jednom. Dakle, Marko Ulić je bio naš gost, a mi ćemo...